Na ovu temu, vidio sam da mi je i Marijana podigla. Isto da, da će njoj isto reći. Znaš kako, Anđelo, ja... Franjo Osmokčić je lažirao svoju smrt kako bi Marka odvojio od Viktorije. Očigledno je tako. Jer produkcija je izašao susret Marku, odmah je obavestila i zvala njegove najmilije koji su potvrdili to, ljudi moji. Znači, ovo ni najno, ni malo. Ovo sad nije rekla, kazala. Viktorija sada se nalazi u situaciji kada mora da donese odluku zbog koje će se možda kajati ili se neće kajati. Baš će se kajati u svakom slučaju, ceo život. Baš sam i razmišljao. Marko je lepo objasnio. Ukoliko me budeš prozvao da... Evo, izvoli. Šta god hoćeš priča, odvoljeti koš post. Tiše. Vezano za to, koji je razlog zbog čega su sve to uradili? Da li da se odvoje od Viktore? Da li da te neke stvari koje su se izdešavale napolje? Da li da Marka izvuku odavde? U to nisam želao da ulazim zato što mislim da je daleko bitnije da kažem, ajde, kad smo već ovde, te stvari koje su se ranije dešavale sad ili koje će se desiti vezano za Osmokčiće, mislim da koliko god je sad tema, mislim da je mnogo bitnije Viktorija, a i nama ovde, koliko god da to možda neko kaže da sutra niko neće pitati za nju, mislim da bih pre prokomentarisao to šta bi ona trebala da uradi i o čemu bi trebala da razmisli. Jedna stvar koju sam večeras čuo, koja me je nekako poljuljala, je to što je Viktorija u 3 minuta donela 3 različite odluke. I želeo sam da, ako me budeš pitao, da ne komentarišem uopšte ni Franju, ni Marka, ni ništa vezano za to, to ćemo vidjeti šta će sve biti sa tim. Jasno je da postoje zakon i sve ostalo. Ali vezano za Viktoriju, mislim da naravno da je na njoj odluka, ali ne sme nikako da dozvoli sebi da u 3 minuta donosi 3 različite odluke, niti da iz inata želi da rodi dete. Slažem se sa Đedom. Znaš šta je problem? Zato što je Viktorija samim tim što 3 puta u 3 minuta menja odluku, to govori da ona trenutno i nije u stanju potpune uračunljivosti pri donošenju odluka. Zato sam ja ovo i rekao, jer vidi, ona u trenutnom bunilu i u svemu ostalom može doneti odluku zbog koje može da prođe onako kako sam pričao, zbog koje mnoge žene prolaze pakao na ovoj zemlji. Da, ali ja pričam o njenom slučaju iz razloga, Mićo, što je Viktorija neko ko to ne želi. Razumeš? Već bi drugačija priča bila da je Viktorija neko ko kaže, ma boli me bre, dupe nisam. Znaš, Viktorija je neko, zato je problem, zato... Zato ne može, zato se ni ne generalizuju generalno slučaje, zato što ne postoji ni generalno mišljenje da je neko za abortus ili da su protiv, zato što je od slučaja do slučaja. Viktorija je slučaj koji već sada žali zbog odluke koju je donela, a koju nije izvršila. I ona danima žali. To je problem. Milane, zato sam i rekao... Ona se već kaje. Zato sam i rekao, ona se ne kaje sada, ona se kaje danima. Ne, ona se kaje sad zbog donešene odluke koju treba sutra da sprovede u delo, ona se već kaje. Sutra ide odluka i sutra ide dodatno kajanje, a onda ide... da se pribere, da dođe sebi, prizivanje svesti, realnost neća. Ona, Milane, to sam teo da kažem, zato sam i rekao, slažem se sa Đedovićem to što je rekao. Jer je ona pre svega ovoga rekla, ja ću da odim. Viktorija pati. Viktorija pati danima, a pati zato što ja mislim da ona ozbiljno voli Marka Osmokčića. Ona njega ozbiljno voli i ona... Čekajte, ljudi! Osim što je u tom bunilu, i što ne zna šta će da uradi vezan za ovu ozbiljnu životnu odluku. Nije dobro kad ti pričaš, zato što zna da ti pričaš ovo iskreno. Ljude, možete prestanete s priču? Pa da, nekad sam pričao i bolje. Sad sam propo. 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 Pa dobro, ja sam njoj govorio neke stvari, ajde se ne vraćam na to. Viktorija ozbiljno voli Marka Osmokčića i zbog svega toga ona pati danima, a naravno na sve to dolazi ovakva stvar kako treba da donese. Ono što je u pravu Đedović je da je vrlo kratak vremenski period gde ona mora da donese tu odluku, ali... Znaš šta je još strašnije? Zanimljivo mi je kad neko priča, pa kad uoči. Znaš šta je još strašnije?
što sada u ovim trenucima kada govorimo, kažemo, Viktorija voli ovo ili ono, voli Marka ovako ili onako, znači tu joj izbijamo argument sutra iz ruku da kaže pa nisam volela, voli me kurac. To ona da. Najbolje zna da li je tako ili nije tako. Razumeš? Jer će sutra doći moment u kom će reći da kažeš nisam volela pa, na jednu noć. Marko, se s nekim moje mišljenje da je kroz njeno, Milane, kroz njeno izlaganje, Miće, kroz njeno izlaganje malo pre gde govorila o tome da razmišlja o njemu, na koji način razmišlja njemu, moje mišljenje da ona njega ozbiljno voli i da ona ozbiljno pati zbog toga što ona stvarno želela dete sa njim, koliko god da ona možda nije u nekim trenucima razumna ili je nenormalna ili je, kao što sam ja rekao još na početku, psihički oštećena do kraja života, ona želi, što kaže i Đedović, ovo dete, ali mislim da ja neću da budem taj koji će njoj nešto sada je savjetovati, ali mislim da mora da razmisli nevezano za Franju, za Marija, za bilo koga. Mislim da bi trebalo svakog dana da prolazi kroz glavu svih ovih 9 mjeseci njenog odnosa sa potencijalnim ocem njenog deteta. Tako da mislim da bi to trebalo da bude svakog dana u glavi, da razmišlja o svemu tome, nevezano za sve, iako je ovo sve katastrofa i jako bizarno. Mislim da svaki dan treba da mozgu u glavi do sutra ujutru ili prek sutra kad će već da ide i da lepo razmisli o svemu tome. Zbog takvih stvari. Da, a zamislite sutra po poslu. Sad kad je on rekao, ona voli, ona mnogo voli Marka, baš se zaplakala. Vidi, Milane, jedina stvar koju mi smemo i možemo da joj u ovakvoj situaciji negde posavetujemo ili bilo šta kažemo, odluku naravno da će doneti sama, posledice će sama snositi. Neće snositi ona s nama, posledice sigurno, nego će sama. Jedina stvar koju mi smemo i možemo negde, bar ja na sebe, o sebi evo pričam, neću u množini, koju bih ja smeo, a to je da se vidi koliko je vremena ostalo do tog zakonskog dela. Pa da žena uzme još jedan dan, na primjer. I dva. Ili dva dana. Da sama sa sobom da ode ili eventualno da priča sa nekim stručnim licem. Tako je. Sa nekim ko, da dođe tu neki psiholog, da dođe tu neki psihijatar, da ona razgovara s njim. Vidi, ne poznaju ljudi materiju i ne znaju ispovesti, iskustva žena koje su takve stvari radile. Ne znaju ni sudbine takvih žena. Znači šta je ovo napad? Znači, vidi, imaš i da uzmeš. Evo sad mogu i na internetu. Takve dece. Pišu. A? Kako? Znamo sudbine takve dece. Pa ako roditelj te voli, nema si šta. Nema tu nema statistike. Pa ne, malo mi je sad čudno ovo, Đedović, iskreno, ali okej, podržavam. Ne, ne, ne. Slobodno ga pitaj, Kariću. Ja se ne mešam ovo, niti želim da se mešam, niti želim... Ne, nego, ja samo ne utičem na odluku njenu, neka radi. Znači, šta je što bude? Možda bude Ronaldo, a možda bude... Znam, ali može i najbolje dete da ti bude pa da ga udari. Mićo, može i najbolje dete da bude pa ga udari tramvaj. Nema garancije. Kako bi vam ja sad ispričao? Da li je Ronaldo ili nije? Mene majke išla da abortira pa me nije abortirala. To je glupo što vi poredite, šta će onda bude? To je budalaština, ja to nisam ni poredio, mene to ni ne interesuje. Stvar jedina zbog nje kao žene i svega ostalog je ta da ona mora da odluči, da ona, a stvari koje će njoj dalje obeležiti život, su stvari njene odluke koju će ona doneti, koju je već donela ili će sprovesti sutra, ili će ovako, ili će onako. Ja samo iz aspekta nje pričam o njoj. Ne interesuje me koja smrti, kakve su, šta su, oni ljudi imaju zakon tamo pa neka rešavaju. Zabole me dupe za tuđe sudbine. Ovde kad komentarišemo te stvari, nisu to stvari. Pritom, da si ti, ja ti ponavljam, ja bih ti prvi rekao, ma boli te kurac. Da si ti imala pristup svemu tome od samog početka, ma boli me bre kurac za ovo. Jel razumeš? Za svako dijete se kaže da je Božji dan. Ne kaže se zato što je od ovoga ili od onoga, zato što je roditelj dobar ili roditelj loš. Samo po sebi je dijete Božji dan. Začeće djeteta i rođenje djeteta je Božji dan. Vidi, i tu nema, nije to odlika toga da li je žena odlična. Ni tu nema garancija, postoje deca sa oba roditelja koja prežive mnogo gore situacije uz oba roditelja nego da su samo sa jednim. A koliko ima primjera? Znači, nema, tu se ide... Evo, koliko ima primjera djece koje su rođene u normalnim vrhunskim uslovima i gdje su roditelji stvarno... E, ali zato se niko ne poredi. Pa djete nakaradno, ne znam kako. Njega na Bože ne može to opravdati ako kaže da je to Božji dar.
onda mora se onaj ako je od Boga. Ne bi to šta. Dobro, ne mogu ja sam. Neću ja brcam Božu u Osmakčiće i zadrugu. Ako je Boži dar, onda mora biti svako rođen. Dobro, ne, stvarno se ne pozivam na Boga u okolnostima i u situaciju u kojoj smo, ja nisam neko ko priča o takvim stvarima. Za mene djete, za treće djete, ta Boži dar. Ja kažem, ja se vidi, to su, molim vas, ostavite se tih stvari. Jer niste vi ni neko. To možda su teze ovakve ili onakve, ali... Okej, može, ali trenutno nije uopšte situacija u kojoj će Bog odlučiti. Mislim, u kojoj Boža treba da posavetuje Viki. Bog je odlučio čim je ostala trudna. Nego, Viktorija, a da, ali ti kažem, nije situacija u kojoj će on... Mislim, neću pričati o tim stvarima, zaista. Ona će odlučiti. Okej. Pričamo o ženi i osobi. A njenu odluku će Bog ili osuditi ili nagraditi. I o praksi i o stvarima koje se dešavaju i ostale. Znači, nema garancije, apsolutno nikakve. Ni za šta. I nema, ima ovih primjera, ima onih primjera. Sve ti primjeri su budalaština jer se odlučuje o samostalno... Da ima, da kažemo, ovo je taj primjer, pa da ih klasifikujemo ko stoku, sve na jednu stranu, to je taj primjer. Ne. U radu sa ljudima i sa decom ne postoje isti primjeri. Zato što niko nije... Onda što ona može samo kad ako abortira, u drugom stranu ne. Vidi, Mićo. Ako ti pričaš. Mićo, može i u drugoj opciji. Ne može u drugoj opciji, ako je to tako. Ako je to, znači, ako je začeće dječeta Božji dar. Ma Mićo, bre, pusti me Boga, majke ti rođene i ti, Filip car. Pozivate se na Boga, jebete se po televiziji. Ja se gledaš, ne ti, on. Gledaš tu kako se ko prca i tapšemo. Nemojte me na Boga, molim vas. Vi i Bog nemate veze sa životom, samo ga skrnavite Boga. Znači, ja kažem kako ja smatram za djecom. Ja pričam o drugim stvarima. Jebanje je Božji dar. Okej, ja smatram. Djete ne dolazi za djete. Ideja smatra da je zemlja ravna ploča, koga briga. Znači, za to. Okej, imaš ti pravo. Imaš ti pravo. Ja pričam o nečemu što je drugo. Djedović i njegove teorije. Ja pričam o nečemu drugom. Pričam o tome što će ona snositi posljedice svakakvih odluka. E sad, šta su posljedice odluka? Smiješno mi ovo što si rekao, jebate su po televiziji. A ne za vas, na tebe sam, na ljude sam generalno mislio. Ovdje se satraše od kurca i od pičke, a onda se pričaju o Bogu. Možda i čo mi nekog opalio inkognito. Ne pričam ja o Mići, nego o ljudima u realitiju. A Mića stoji i gledamo, mi sa strane vojerišemo i mi smo Božji ljudi. I onda slušam ovdje morane. Ma ne mogu ja to, ne mogu, sramota me, skrnave sve to. Ako Boža, ako im pošalje metlu, poslaće ovima što se najviše pozivaju na njega. Znači, zato što ga mu jebašem u majku. Tako da, za druge stvari pričam. Bože, zvoni pub. Viktorija sama, vidi, garancije nikakve, nema ni za šta, nemaš, ne postoje klasifikacija, žene su tako, žene su ovako. Postoje žene koje su se posle toga ubile, postoje žene posle toga koje su proslavile uz šampanjac, postoje žene posle toga koje su tugovale ceo život, postoje žene koje posle toga nikad više nisu mogle da rode, postoje žene koje su se jebale na žive rane od kiretaže i uživale u seksualnom činu, tako da nema tačnih stvari. I nema klasifikacije. Ima klasifikaciju u tvojoj glavi, devojko. To jest ženo. Razumeš li me? Ono što, zbog čega ovako pričam je, Viktorija me je usmerila time, a to je njena odluka i priča da neće da uradi takve stvari, pa onda kad je rekla da hoće, pa da unese, žena ne može da ustane od depresije iz kreveta, a onda uveče stižu ovakve informacije. Ovakve informacije ne trebaju apsolutno da utiču ni na kakvu odluku, iskreno govoreći. Razumeš? Jer je Viktorija pre ovih stvari izjavila, ti si pre svega ovoga, ali tako, Viki, izjavila mnoge druge stvari. Ti si pre svega ovoga rekla i da želiš da rodiš, i pre svega ovoga si rekla da ćeš da kiretiraš. Tako da ova stvar, svakako, koju god odluku da donese, neće promeniti jer ih je obe rekla. Razumeš? Samo smatram da trenutno nije baš sama sa sobom, jer je malo pre za 3 minuta rekla 3 stvari. Gledaj dokle ti je dozvoljeno da odlučuješ, pa ti najpametnije. Mislim, ne znam šta da ti kažem, ali pametnije je ako imaš vremena još dan da razmišljaš nego bilo što drugo.